Gospodine predsjedniče, nismo skoro razgovarali, Boga mi, od kako ste predsjednik, možda i prvi put vi i ja, naši novinari su razgovarali sa vama i eto, iskoristit ću priliku da malo popričamo o aktivnostima, u kojoj meri se rad sindikata promenio u odnosu na ranije, s obzirom na život i tako dalje. Počeću od najaktuelnijeg. Pre neki dan je održana sednica Socijalno-ekonomskog saveta. Socijalno-ekonomski savet, bilo je prepucavanje ranije, ko može da bude reprezentativan, ko ne može. Kako je sad samostalni sindikat, naravno, ima dovoljno šanstva da bude reprezentativan? Kako je sad situacija i iz vašeg ugla i sam sastav, ko sve tamo učestvuje, ima li drugih sindikata? Ovako, Socijalno-ekonomski savet grada Pirota je osnovan pre 2,5 godine, znači to je po zakonu o socijalno-ekonomskim savetima, da i pored Republičkog, koji je u Beogradu, postoje ti socijalno-ekonomski saveti u gradovima. Pirot je među prvima osnovao savet i ja ću ponovo da podsjetim, znači u socijalno-ekonomski savet učestvuju tri strane. Jedna strana je gradska uprava, druga unija poslodavaca Pirota i treća je reprezentativni sindikati u gradu. Mi smo trenutno jedini reprezentativni i samostalni sindikat je taj koji je treća strana u razgovorima koji se vode na tim sednicama. Po zakonu savet treba da se sastaje svaka 3 meseca i za ta 3 meseca se i jave neka pitanja iz oblasti, znači i problemi koji imaju radnici, problemi koji imaju poslodavci, a tu je i, da kažem, gradska uprava koja i ona ima određene probleme. Odnosno, oni su tu da, da kažem, praktično rešavaju to što se događa u gradu. Savet nije neko zakonodavno telo ili da svojim odlukama direktno reši problem. Tako je. Savet donosi određene zaključke, postavlja zahteve, odnosno pokreće inicijative kod nadležnih organa. Mi smo do sada, od kako predsedava sindikat, pokretali inicijative Socijalno-ekonomskom savetu Republike Srbije, koji je dalje delovao prema resornim ministarstvima. Da se sad ne ponavljam, najveći uspeh je ono što smo vratili visinu penzije bivšim radnicima 1. maja iz takozvane opcije 5. Dali smo kao sindikat, odnosno kao savet, još nekoliko... Sad govorimo o savetu. Nekoliko inicijativa. Na primjer, ono što je... Mi, između ostalog, kao savet, moramo da brinemo i o bezbednosti i zdravlju građana, radnika i svih stanovnika Pirotskog okruga. Ono što smo dali kao zahtev je da se zabrani isključivanje ovih velikih kamiona na lokalnom putu Pirot-Dimitrovgrad. Kao što znate, to je put koji koriste poljoprivrednici, koriste ljudi okolnih sela, koriste rekreativci i svedoci smo da je proteklih decenija bilo veliki broj nesreća i da su mnogi ljudi izgubili živote i zdravlje na tom putu. Pojava je da kamioni u tranzitu, da bi uštedili na putarini, a samim tim oštećuju budžet Republike Srbije, se laze kod Pirota, Poljske, Žane i ugrožavaju živote naših ljudi. E sad, to smo uputili na razmatranje Skupštini grada, ali to mora da se reši na nivou Republike, nije to samo pojava u Pirotu i u pirotskom kraju. Nameće se pitanje šta sa onim kamionima koji dovoze robu u Dimitrovgrad, Belu Palanku ili Pirot. Ti ljudi nisu problem, to treba da radi MUP Srbije, znači saobraćajna policija kad zaustavi kamion i kad pita gde ti ideš, idemo u Istanbul, pa šta ćete na lokalnom putu kad imamo četvoredni put koga smo čekali 60 godina da se ne pravi i ne smeju nikako da budu ugroženi životi stanovnika Pirota za ne znam koliko, par desetina evra koja će neko staviti u džep zato što ne plaća putarinu. A mislim, obaška što oštetio ovaj put, koji nije više predviđen za to. Recimo, to smo pokrenuli inicijativu. Evo sada na zadnjem sastanku, bilo je nekoliko interesantnih tema. Raspravljene su zarade, odnosno obračun zarada za radnike u sportu. Konkretno, radnike?
u sportu, u sportskom centru. A, da. Radnici sportskog centra, konkretno u Pirotu, hale Kej i tako dalje. Jer oni se, oni spade u sektor javnih ustanova. Pa, zakon o radu kaže jedno, međutim, postoji zakon o platama u javnom sektoru, koji se dobija tako što se pomnoži osnovna cena rada sa koeficijentom. To je rađeno pre 20 godina, ali je vreme, da kažem, proteklo vreme obezvredilo taj sistem zarada, tako da ljudi u sportskom centru praktično imaju najniže zarade u javnom sektoru. Mi smo doneli juče odluku da pošaljemo inicijativu Socijalnog saveta Republike Srbije, da kod, pošto su tamo... Boga mi, to se već razvlači godinu dana, znam, razgovarao sam sa nešom poodavno, to su mizerne plate, minimalne plate. Tako je, i to je sad došlo i do nas, da i mi damo svoju podršku, svoju inicijativu, da se to resi. Pa je predlog juče bio da, pošto se oni podvode pod ostali, znači nisu ni kultura, nisu ni... Sport je pod ostali. Da, pod ostali. Tako da se kod njih tačno definiše za radnike u sportskom centru, osnovna cena rada je tolika puta koeficijent. Jer teško je promeniti koeficijente, ali je osnovnu cenu rada koja se množi s koeficijentom lakše korigovati i podizati. Imamo sada i problem, da kažem, i u predškolskoj ustanovi. Taj problem je možda i u prosveti i sigurno jeste. I tamo se plata obračunava množenjem koeficijenta sa osnovnom zaradom i kada se to pomnoži dobija se neto iznos zarade, pa se to brutira, dodaje se na to minuli rad i ostale prinadležnosti. Problem su radnici sa nižom stručnom spremom koji rade na pomoćnim poslovima, recimo domar, vozač, domaćica, kuvarica, i kada se to izmnoži, njihova osnovna ona zarada je u crvenoj zoni, znači ispod crvene linije minimalca. Ispod minimalca. Da. I vrši se doplata. Ok, znači to je zakonski. Pomnoži se i dobije se 27.000. Svi znamo da je oko 32.000 minimalac i kada se to pomnoži 27.500 čovjek dobije i poštuje se zakonska obaveza za primjenu minimalaca. Međutim, po zakonu o platama u javnom sektoru, mesečna naknada za topli obrok i regres je uračunata u koeficijentu. I kada se to izmnoži, kada se dobije minimalna zarada, ja sad se nameće pitanje, to tumače pravnici, to treba tumače ministarstva, kaže minimalna zarada je za osnovni rad. I ti radnici traže da im se posebno doda topli obrok i regres. Zakon kaže, on je već uračunat u koeficijente. Šta je sad tu istina? Zatražit ćemo mišljenje, isto socijalnom savetu, da socijalnom savet zatraži mišljenje od resornog ministarstva ili čak su neki tražili iz Kragovica, naši tamo kolege sindikalisti, mišljenje Ustavnog suda. Moje pitanje je, ovo su interesantne, sve tri teme su interesantne i dobro što se takvim životnim temama bavite. Da li pratite sudbinu tih vaših zahteva dalje? Od do Socijalno-ekonomskog saveta republičkog, je li tako? Tako je. E, i onda? E, ovako. Ono što sam rekao za promajce, to je rešeno, odmah smo dobili porodnu informaciju, ministarka Darija Kisić-Tepavčević je to rešila na početku svog mandata. Što se tiče ovo da kaže za kamione, juče sam dobio informaciju da će se raspravljati o tome, ali kažem, postavilo se pitanje za one koji silaze s puta da bi dovezli robu u Dimitrov. Oni nisu problem, problem su više što idu u tranzitu. I dobio sam od predsednice Skupštine, koja je inače i u član saveta, da će to u narednih mesec dana sigurno biti na dnevnom redu i tražit će se rešenje. Ono što sam ja čuo, problem je isto Ibarska magistrala, ona stara Ibarska magistrala koja ide paralelno sa ovim putem koji se pravi tamo, da se to odradi. Ovi zahtevi sportskog centra i vrtića, to ćemo tek poslati. Juče smo imali sednicu, danas se već pišu inicijative i to će biti poslato e-mailom i, da kažem, redovnom poštom sa pečatom i potpisom i pratit ćemo šta će dalje biti. Znači, moramo tako da radimo. Vraćamo se, sad ću malo o sindikatu. Vi ste dugo u sindikatu, bili ste u Tigar Tiresu, koji je bio primer uvek dobrog rada samostalnog sindikata. Znate da dugo pratim rad sindikata. Sada ste predsednik, to je okružni, na okružnom nivou, ali koliko ja znam, ne postoji okružni samostalni sindikat. Kako se to formuliše? To je manje bitno. Bitno je, imam utisak da sindikalne borbe više nema kao što je bilo nekada.
Ovako, ja ću da, mislim, biću iskren, kazat ću pravo stanje, stari, uvijek sam tako radio, tako znate. Znači, samostalni sindikat koji je ovde u gradu je praktično savez samostalnih sindikata za grad Pirot i opštine Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad najprije su izgubile prijedne subjekte, izgubili su fabrike, a tam i samim tim i članstvo je svedeno samo na javni sektor i na školstvo. Tamo postoje poverenici, oni su bili predsednici, svaki grad je imao svoj, svoje veće. Nam to, zato vas pitam da to izdetaljišete. I svak od ove tri opštine ima svog poverenika i on je praktično i član gradskog, pirotskog gradskog veća. Pomenuli ste sindikalnu borbu. Vidite, sindikalna borba je bila i oni protesti koji su organizovani od 2000. i posle 2000. godine, negde do 2007. 2008. Su bili masovni, ali stiče se utisak da je i članstvo sa ovom tranzicijom izgubilo oštricu, slabije se ide u proteste i slabije su zainteresovani da idu u proteste. Mi možemo... Izvinite, tu ću vas prekinem jer možda sam grubo rekao sindikalna borba ili sam tako mislio. Više bih se okrenuo kad je u pitanju sindikalni rad. Evo, to je malo drugačije. Sindikalna borba podrazumeva proteste, ali to u ovom trenutku teško ostvarljivo i zbog korone i zbog svega. Ali sindikalni rad... Pa ovako, broj sindikalnih organizacija u gradu je stvarno sveden na minimum. To su ova dva tigra naša. Imamo, da kažem, pričam za samostalni sindikat, imamo u vrtiću, u komunalcu, u javnim preduzećima, vodovodu. I sindikalisti se trude i bore onoliko koliko imaju mogućnosti. Evo, primjer, Tigar Tires je privatizovan od francuskog Michelina. Znači, tu se ulazi u pregovore, a pregovori su uvek teški, tvrdi, jer... Ima li, to me interesuje, da li ima tu, ko je sad vaš naslednik tamo? Evo, ja recimo ne znam ko je naslednik. Predsednik sindikata samostalnog u Tigru je Saša Srdulović. Dobro, ima li, šta kaže Saša, ima li sindikalnog, ajde, borbe u pregovorima, ili je to... Zna se da Tigar Tires ima jednu čvrstu poslovnu politiku gde mnogo pomeranja nema. Da li oni strepe od sindikata pod navodnicama ili od njihovih zahteva? Da li sindikat izađe ponekada na svoje u borbi? Ovako, pregovori su dole trajali 3 meseca, znači morat ćete njega da pozovete da mi ispriča kako je to trajalo. 3 meseca, pogotovo što se sada pregovaralo i za kolektivni ugovor i za cenu rada. Jer kolektivni ugovori traju 3 godine. Ova godina je bila godina za potpisivanje kolektivnog ugovora. Bilo je poteškoća, radnici kao radnici, ja to opravdavam, svakako očekuju veće povećanje i veće prava. Oni su dole, mislim, postigli nešto tokom kolektivnog ugovora, međutim, povećanje kao povećanje nije, kažem, nešto veliko, ali morat ćete njega da internište, da vidite kako je on došao do tog procenta povećanja ili kako je došao do pomeranja odredbi kolektivnog ugovora u nekom pozitivnom smislu. Nadam se da će mi omogućiti da jednog dana razgovaram sa Sašom. Nema problema. Pa trebalo bi, znači, da i on bude... Evo šta me još interesuje tu. Generalno, ne mora da bude, na primjer, u jednog, drugog ili trećeg sindikata. Koji su generalno, uniformno, konkretni zahtevi sindikata u ovakvom vremenu? Šta sindikati vide da nije dobro? Cena rada, ne znam, još neke druge stvari, izgubili su se i godišnji odmor i više nije to tako, znamo davanja različita su bila, čega ima, čega ne, vi znate da znam ja sve te detalje. Pa ovako, zavisi od sindikalne organizacije do sindikalne organizacije. Naravno, ali u principu. Pa u principu, znate, nema više onih, da kažem, polutki meda eurokrema, sindikati se uglavnom fokusiraju na zarade. Znači, ono što svakog radnika zanima, to je da bude adekvatno plaćen za svoj rad. Ono što je, kažem, dobro u Pirotu, Tigar Tires isplaćuje zarade koje su dosta veće od ostalih, odnosno mi u Pirotu i nemamo sa kime da se uporedimo, osim sa Tigrom AD i ova preduzeća koja proizvode konfekciju, odnosno javno preduzeće.
Naravno, znači uvek treba težiti bolje, nikad nije dovoljno ono što se prima. I treba pregovarati, treba se dogovarati i za to. Onda, kažem, tu su i one prinadležnosti koje, ja znam da u tih kartajerstva se daju, to je pomoć poslodavca iz budžeta za lekova, lečenje, diagnostiku i za sterilitet. Sterilitet je nekako postao kao pošast ovog 21. veka, imamo dosta parova koji imaju problema sa potomstvom i Tigar Tires tu izdvaja dosta tih sredstava za razne preglede. Za vrstu... Sindikati se i dalje finansiraju iz članarine, je li tako? Da, ali je umetnost, ne umetnost, nego ona je tekovina. Sindikat ima svoju članarinu i ima budžet koji se potpisuje početku svake godine od poslodavca. Znači, to je na osnovu kolektivnog ugovora. Ako vi imate dobar kolektivni ugovor, imat ćete i sredstva kojima ćete pomagati radnicima. Ta sredstva iz budžeta se ne upumpavaju na tekući račun sindikata, nego sindikat zna koliko para, koliko može da se da radnicima i račune dostavlja poslodavcu. Račune plaća poslodavac i oni se kontrolišu trojako da, na tri mesta. Znači, nema tu nenamenskog trošenja novca. A članarina kao članarina, zna se, ide 50% višim organima, ostalo ide isto na lekove i lečenje. Koliko se odbija članom sindikata? 1% od neto iznosa. Da. Vaš prethodnik, veoma često smo razgovarali o tome, pitaću i vas. Mnogo je fabrika, preduzeća, nažalost, u Pirotu propalo. Mnogi radnici su na ulici. Nekim radnicima se duguje, neki su namireni, neki su dobili određene lokale koji sada stoje, nemaju financija da to goreju dalje. Neki presek, neko vaše saznanje. Bivši radnici 1. maja se žale, pitaju me takođe i drugi. Nedavno je bila, aj to ću posebno vas pitam, izvolite. A ovako, znate, ja to i stalno ističem, onog trenutka kad fabrika ode u stečaj, tu praktično sindikata više nema. Prethodnik Rodoljub se angažao da pomogne bez obzira što naš statut je takav da mi se bavimo firmama koje rade i koje traže pomoć, da kažem... Dobro, izvinite, ali ti ljudi su bili vaši članovi sindikata. Tako je, samo da nastavim priču. Tada se formira ona skupština poverilaca, odbor poverilaca, stečajni upravnik i to. Tako je. Međutim, ja sam eto nastavio ja da se interesujem i ja kao sindikalista mogu samo da im dam pravu informaciju. Zašto pravu informaciju? Jer čuju se razne glasine i priče, znate... Kao... zato hoću da vas pitam. Ajmo ono što znate kažete. Evo ovako, ja sam... Konkretno. Ja sam rekao, ne znam da li ste čuli, stečajni postupak AHA Mura je zaključen 26. augusta prošle godine. Znači, AHA Mura je zaključila stečajni postupak, šta su imali, prodali su, oni su imali nešto mnogo. 1. maja je dalje u toku. Izvinite, AHA Mura, se radnici namirili svi? Ovako, AHA Mura, u to vreme, njihov sindikalista i Rodoljub Ćirić su zaključili da radnici neće moći da naplate svoje dugovanja i obratili su se Fondu Solidarnosti. Tako je, sećam se. To, je... to se sećam. Da. Po zakonu Fond Solidarnosti isplatio 9 minimalnih zarada tako svima, je. To je neki 190. Bio čovjek tu, potpisivao ugovore, dolazio taj, da. Tako, je do 200.000 dinara i svi su dobili, znači, toliko oko 200.000 dinara i Fond Solidarnosti je njima povezao radni staž za tih 9 meseci. To su 9 poslednjih meseci, takav je zakon. 9 minimalnih zarada, 9 meseci. Ja sam, pošto su radnici dolazili kod mene, bivši AHA Mura, neki, ja sam stupio u kontakt sa stečajnim upravnikom, gospodin Dimitrijević iz Niša, koji je jako komunikativan i koji je bio raspoložen da mi da informacije, čak mi je poslao celokupnu dokumentaciju. On kaže da je 2013. godina izmirena u celosti što se tiče poreza i doprinosa. Poreza i doprinosa, ne, para nema za radnika. Okay, samo uzeli 9.000 zarada i neki 20.000 što to deljeno, što nešto preostalo, neke prodaje. Javio se da kažem, javila se šupljina od 1. januara 2014. do septembra 2014. kada je počelo da teče onih 9 minuta zarade koji su dobro izmireni. I kaže da je izmirena 2013. I sad
čovjek je meni dao informaciju da je izvršio uplatu, mislim da je nekih 54 miliona dinara uplatio poreskoj upravi i da je sada rasprava na liniji poreska uprava i fond PIO. Fond PIO, stečajni upravnik traži podatke od poreske uprave da bi odradio obrasce M4 za svakog bivšeg radnika AHA Mure posebno, međutim, poreska uprava kažu da ništa nije raščišćeno i da oni ne mogu sad to uopšte da urade, da su samo, vrlo mali broj radnika kaže čist da bi mogo da poveže taj radni staž koji mu fali. Znajući da je u AHA Muri radilo 1250 radnika, taj broj je mizeran, to mislim da je neki jednocifren broj, 7, ne znam kako. I sada, i stečajni upravnik, onako u našem neobaveznom razgovoru, je izjavio da bi bio zahvalan da i mi kao sindikat grada Pirota, da kažem, poguramo celu tu priču. Znate, kad firma ode u stečaj, javljaju se razni problemi. Ako želite, evo prvo maju nešto da kažem. Da, rešite mi o prvo maju, da. S obzirom na to da idu, provlače se neke priče različite kada je prvi maj u pitanju, pominju se i ljudi iz rukovodstva sindikata i tako dalje. Ja kontaktiram često i advokata njihovog. Kakve kod njih situacije? Oni nisu mogli da uzmu deo prvog maja da odnesu kao on grupama da uzme prodavnicu. Kakva je situacija kod njih? Pa ovako, ja sam imao prošle godine u dva navrata razgovor sa stečajnom upravnicom Veronikom Barać. Rekao sam da sam bio kod nje u Beogradu. Nju čovek ne može nađe nikako. Krajem juna, 30. juna sam bio kod nje, 31. jula ona je došla u Pirot. To je bio problem sa nekim stanovima koji su udeljeni kao, mislim da su kadrovski i nisu nikako niti uknjiženi, niti su upisani u imenu 1. maja. I usput tu smo pričali o tome. Ona mi je rekla doslovce ovako, da je uglavnom ove prodavnice koje su na teritoriji Republike Srbije da su uglavnom prodate i da se taj novac nalazi u stečajnoj masi. I kaže, sada je nacrt za glavnu deobu. Da, kakav je red? Gde su poverioci u tom redu? Radnici su u trećem isplatnom redu, nažalost, jer u prvom isplatnom redu nalaze se ovi poverioci založni, ovi koji polažu pravo na hipoteku. Što se tiče imovine van Republike Srbije, situacija je jako loša, mislim da ništa neće uspjeti da prodaju. Imali smo modne kuće u Ljubljani, u Sarajevu, svuda. Tamo je, po njenoj informaciji, ono što ona meni rekla, tamo je veliki problem vlasništva, jer su ti lokali, te zgrade su posle Drugog svjetskog rata više puta menjale vlasnike i mislim da neće biti od toga ništa. Zadnja prodavnica, poslednja koja je prodata u Srbiji, je prodavnica u Priboju, Priboj na Limu. I sada, pošto pratim izveštaj stečajnog upravnika na sajtu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, to može svako da odradi, ja mislim da sam vam dao i da ste vi to objavili, objavio se kvartalni izveštaj. Na redu je ovde u Pirotu prodaja hotela Stadion, popularno nazvanog La Mirage, i na njega... Jel u toku prodaje? Pa sigurno će biti zakazana sada u dogledno vreme, priprema se ta cela priča, a pare koje budu isplaćene za njega uzeće ga poreska uprava. Jer ima dosta... Šta znači, država će se namiriti, ovi garanti će se namiriti, banke, a za radnike... Pa mislim da će to biti za radnik, jer dosta toga se duguje za poreze i doprinose za fond PIO. Pa će nekima sigurno to omogućiti te pare da se poveže radni staž. Inače, pare neće dobiti radnici na ruke, ali će iskoristiti, kažem, tu pogodnost da možda sa tim parama poveže radni staž za one koji posle toga treba da odu u penziju. Ja ću vas zamoliti ovako, tu ćemo da stanemo. Zamolit ću vas da se malo pripremite... Pa sledeći put kad budemo razgovarali doću kod vas, s obzirom na dokumentaciju, da malo razgovaramo i o drugima. Kako situacija? Pirotek, Dragoš, Polet, nažalost imamo ih dosta, pa da malo o tome popričamo. Dve aktuelne stvari još za kraj. Pitaju me ljudi, ako je stiglo do vas, a pretpostavljam da jeste, ATP je bio na prodaji.
ATP, nisam... Ajde, raspitajte se za to. Se raspitam. A što se tiče Dragoša i Poleta, Dragoš i Polet su stečeni postupci zaključeni još odavno. Još 2010. godine. Dobro, ali me interesuje sudbina radnika. Da li su namireni, nisu namireni, da li se ostalo repovi, kako se to kaže, da se provlače. Ajde, o tome ćemo drugi put. Za kraj, koliko znam, vaš sindikat, da li ima ili nema u zdravstvu svoje članstvo, konkretno bolnica. Interesuje me koliko ste u toku sa nekim zahtevima radnika, zaposlenih zahtevima sindikata, navodno da direktor se oglušava od njihove zahteve. Ovako, sindikat u bolnici praktično je u okviru samostalnog sindikata na republičkom nivou, ali imaju određenu autonomiju. Nisu članovi gradskog sindikata, tako da nisam upoznat sa njihovom sindikalnom borbom. Morat ćete da pozovete predsednika sindikata. Da. Jer šta znači autonomija? Znači, oni su kao pridruženi, imaju nekakav ugovor sa Savezom sindikata u Beogradu i nisu članovi ovde, tako da ja nisam ni pozvan tamo, niti sam upućen u celu priču. I poslednje što obično pitam, šta je trenutno aktualno u sindikatu? Pa vidite, ovaj COVID-19 epidemija je izazvala i kod nas određene zastoje u aktivnostima. Evo, trudimo se i mi da pomognemo koliko možemo. Evo, kažem, u javnim preduzećima, evo, u Ortiću ćemo, sad smo se malo više angažovali oko pomoći sadašnjoj predsednici. Davali smo i neke instrukcije oko kolektivnog ugovora njihovog. Svakog dana imamo, znači, neke aktivnosti. Tekuće aktivnosti. Inače, nešto, da kažem ovako, bombastično, da, za sada nema. Predsjedniče, hvala lepo. Vidjet ćemo se za 10-15 dana ponovo. Može? Hvala i vama, može. Hvala lepo.